Da, dobroveče. Ne, ja sam citirala iz Perla za blizu Čente, inspirisana pesmom Ljubivoja Ršumovića, ja sam rekla Mika Antić. Pesma se zove Lepa Kata, ko ne zna ništa. Jaljuše, ona moraš da razumeš da je ona iz Vojvodine, one vole da je udobno da se smesti. Razumi. Kako si? Dobro sam, hvala na pitanju. Čekaj, što je vama sada čudno to, Janjuš? Šta se desilo? Izvini. Niste, niste sreće. Sjedi, sjedi slobodno. Sjedi. Sjeo bi ja tu, nego ne znam da li je žena zaspala još. Sjedi slobodno, slobodno se pomeri sad, ništa. Dobro, možda je slučajno samo tu sela, vidjela sam da onako jedva i... Dušice, Dušice, ja ne verujem u slučajnosti. Stvarno? Ne. Hajde ti nam reci, je li slučajno? Da, slučajnosti. Jest, jest. Me se čini kao da je samo jedva čekala da sedne. Kod Janjuša. Kod Janjuša. Pa dobro, devojka možda prvi put je u ovakvom projektu, pa eto, imat ćemo razumevanje. Pa ja imam... Ovo imati za mene razumevanje. Vidi, ja nisam ništa loše rekao. Kao, podržavajte. Znači, ja ništa loše nisam rekao. Aha. Znači, da se razumem, niti išta devojci loše želim. Nego jednostavno, prvi put si ovde, pa da joj bude udobno, normalno, kod Janjuša. A to je sasvim normalno. Janjuša, kako si ti doživeo sada? Da, moram reći za... Oprosti, what's your name? Marijana. Marijana. Marijana je jedna isto djevojka koja je jako dobra. Ona je djevojka koja radi svoj posao i ne stidi se toga što radi svaka čas. Jako mi je drago da si ti trenutno u ovoj zadruzi. Samo malo bliže mikrofon, Janjuš, moraš da držiš da se čujem. Stvarno, hoću da ponovim još jednu djevojku radi na Benzinskoj pumpi. Stvarno, ne stidi se nekog svog posla. I svaka čast na tome. Vredna devojka, jako. Svaka čast, evo vidim, nema prirodna djevojka, lijepo, možda trepavice si samo radila, ovo ostalo vidim da je sve prirodno. Ja isto samo trepavice. Isto, da, i ove moje bivše isto. Ali dobro vidim. Tako i Teodora je isto samo trepavice. Duša moja, vidim je kakav je. Dobro, mlada je, polako, ima vremena. Šalim, hajde da čujemo nešto, nešto, Marijana, o tebi, kaže, sviđaju ti se muškarci koji se uglavnom nikome ne svide. Koji je to tip muškarca? Pa ne znam, neki specifičan tip. Jer kad god kažem da mi se neko dopada, kad kažem recimo mami, drugarici, sestri, samo se uhvate za glavu, tako da, uglavnom nikom se ne dopada. Ko ti se dopadao do sada recimo, iz prethodnih zadruga, pa od učesnika, ko je negdje bio tvoj tip muškarca? Pa rekla sam, mentor stvarno najbolje izglede fizički. Eto, možda tako neko, sad ne pada mi trenutno niko na pamet, ali eto, kao gledamo fizički izgled, možda mentor. Aha. Janjuše, kako komentariš? Ponovo mentor. Čini mi se za sada ima najviše poena kada je reč o ovo. Pa jeste, ja dobro, to je moja. O tim simpatijama. Ali kako svi pitaju za mentora, znači ja mislim da je svaka učesnica pitana za mentora. Pa dobro, on je neko pitao, ja sam pitala ko je. A dobro, mentor je lepo mak. Ja sam izvinjao. Ja jednom nisam insinuirala nikoga. Ja sam bio sa njim na sistematskom pregledu, zaista dečko lepo izgleda. Znači to nema, mislim... Samo kažem da je najviše... Vidi, ja bi bio budala i sujetan čovjek kad bi rekao, ej, on je ružan. Ne, dečko stvarno lepo i pristojno izgleda. Jes. To je tako. Jes, slažem se. Ali dobro, ej, vidjet ćemo, jesi dobila neki savjet, imaš podršku porodice? Da, imam. Da? I što su ti rekli? Rekli sam, budi ono što jesi, ponaši se kako se obično i ponašaš. Ljubavni odnosi i zaljubljivanje, da se držiš podalje od toga? Pa, one bi najviše volio da se držim podalje, naravno. I ja bih isto volala, ali vidjet ćemo. Ali? Vidjet ćemo, kako će teći realiti. Nikad se ne zna, da, koliko dana ćete biti unutra, nešto kad možda neka ljubav plane i na prvi pogled. E, hajde sada da najavimo i fudbalera koji živi i radi u Cirihu. Ne smeta.